Dragi moji, dobro mi došli na kanal, ja sam Ana, a ovo je čitanje iz staloga kafe, prva, druga ili treća šoljica, ljubičasti crni ili zeleni kamen, vi ćete izabrati ili šoljicu koja vama odgovara od ovog trenutka. Krećemo sa odabirom, ja vam pokazujem šoljice i kažem dobrodošli na kanal Ana Ritual, kreće nagradna igra. Obavezno se pretplatite jer je to uslov da učestvujete u nagradnoj igri kanala Ana Ritual. Pretplate na kanal Ana Ritual, zvonce sa desne strane, kao i naravno dođite na moj kanal Ana Secret, ovaj kanal koji gledate, vi koji niste, pretplatite se, učestvujete svi u nagradnoj igri i naravno delite, još jedan od uslova, delite moj post na Facebook stranici Ana Secret, tako stičete pravo na učešće. Krećemo sa nagradama, neću dugo da pričam, ovo je ljubičasta, ovo je crna, ovo je zelena šoljica kafe, vi izaberite koju vi želite na osnovu broja, na osnovu imidža, po želji. Krećemo u nagradnu igru, a krećemo i u čitanje. Čitanje prve šoljice. Da vidimo što mi prva šoljica kaže. Vi koji ste se odlučili za broj 1, moram da kažem da ste na nekom čekanju, odmah ovako z vedra neba, da ćete vi biti u stvari u situaciji da nešto čekate, da čekate neku odluku, nečiju odluku, da čekate neko rešenje. Možete biti zaplašeni u prvi mah sa nekim informacijama koje bih vam odmah stavila do znanja da su znak pitanja, odnosno da ih trebate proveriti. Bitni dani u nedelji su vam utorak i sreda, ne znam sad iz kog razloga, ali vidit ćemo kasnije zašto je taj utorak i sreda. I moram da priznam da postoji jedna osoba koja se vama uporno javlja i pokušava da dopre do vas na ovaj ili onaj način, da li putem nekog maila, da li putem, ne znam, neke SMS poruke ili putem posrednika, da bi vam nešto saopštila ili upozorila vas na neku situaciju. Naročito vi koji ste u nekim poslovima ili koji radite neke osetljive poslove, naravno sada je period kada nešto privodimo kraju i valja se malo osloniti na tu intuiciju i na pomoć prijatelja, na pomoć drugara, na pomoć ljudi koji su vama negde saveznici. Da, bit će vam potrebno neka vrsta savezništva ili osobe koja će se itekako angažovati oko vas. Nemojte odbijati pomoć jer mislim da osoba koja želi da vas kontaktira ima važnu vest, važnu informaciju da vam saopšti. Također, možete dobiti vesti koje su pod znak pitanja, da ne kažem proverite znak pitanja kada su u pitanju neke promene, a koje se tiču vašeg posla, statusa, učenja, edukacije, šta god, gde god da ste, u kom god da ste poslu ili da ne radite, možete očekivati neke vesti koje idu kroz neke zvanične forme. Vidim neku zvaničnost, mora da bude neka zvanična najava, zvanična objava, nešto zvanično, pa posle tog zvaničnog slede pozivi i slede ne samo pozivi, mogućnost rešenja i razrešenja. Također, mogu vam i drugi malo unositi nemir, odnosno da mislite da ste negde zakasnili i da ste negde u nekom raskoraku sa vremenom. Može biti i da jeste, ali opet to nije ništa strašno što bi vas negde upozorila. Možete se brinuti malo i oko domaćih stvari, stvari koje su poluzavršene, niste izavršili, a tiče se možda nekog perioda. Pa, ajmo da kažemo da je to drugi mesec, drugi mesec bilo koje godine, ovo je vanvremensko otvaranje, bez obzira što ga gledate sada ovog trenutka, uvijek se možete vratiti na ovaj video. Kažem, drugi mesec, obratite pažnju što je bilo na drugom i sedmom mesecu. Također, pojava osobe koja bi želela da pomiri ili pa da, doslovno tako, da se ne da se pomiri, ne bi ona vama tek tako rekla da želi da se pomiri sa vama, ali da ublaži neki odnos, da nađe neki kompromis, da nađe neko rešenje, jer ovde u pitanju odnos sa osobama sa kojim ste možda u nekom tihom negovorenju, prećutkivanju ili, da ne kažem, blokadi, pojavu osobe koja bi vas na neki način pokušala otopliti, odobrovoljiti i pokušati da stupi u kontakt sa vama. Na vama je da odlučite šta ćete, u stvari već vidim da ćete se
negde upustiti u komunikaciju da vidite šta vama ta osoba ima za reći. Mnogi od vas će se baviti vašim bliskima i voljenima, odnosno šta oni planiraju, odnosno njihovim nadama, njihovim željama. Ispitivaćete vi teren, ispitivaćete vi možda i tuđe želje, namere i tako usaglašavati sa svojima. Moram da priznam da će vam biti veći prioritet šta neko drugi radi, kako nešto neko drugi radi, sprovodi. Vaš blizak, deca, porodica, partner, prijatelji. Biće vam mnogo bitno kako to neko drugi rešava i da se vi prilagodite toj osobi nego možda vaša situacija. Mislim da vaša situacija treba da bude prioritet. Da, ovdje mogu da vidim i nešto što je putovanje, planiranje nekog putovanja, ali u tom putu pripremite plan B, pa čak i plan C. Uvijek se nešto može izdešavati neplanirano. Vi koji imate nerešene odnose koje se tiču partnera, partnerskih odnosa, da znate da sada dobijaju partneri priliku da isprave ono što su zgrešili, pogrešili i ono što su napravili u ko zna kojoj sezoni, ko zna koliko vremenski, od kada nije ni bitno. Sada će se pojaviti sa namerom da razreše odnos, da srede nešto što je sporno između vas. Mislim da ćete vi biti malo distancirani, da ne kažem u položaju da odbijate. Pa mislim da ste tu negdje i u pravu. Vidim vam neku distancu prema osobama koje su se emotivno ogriješile o vas. Vidim da ćete zatražiti neki odgovor, zatražiti neko objašnjenje ili da ako to ne tražite da biste možda i trebali to tražiti. Također, što bih vam mogla još najaviti, pojava iznenada osoba u vašem životu koje žele da utiču na neke vaše odluke, a da vi to ne primećujete. Nekako se pojave u vašem životu kroz neku porukicu, kroz neko viđenje, kroz neku kafu, kroz neki dogovor, kroz neki izlazak negde i pokušaju da u tako kratkom vremenu izvrše neki uticaj na vas. Obratite pažnju jer iza toga mi se krije nešto što ne mogu da kažem da je iskreno. Škorpije, naročito obratite pažnju. Jarčevi, vodolije, rakovi. Također, neko će želeti možda u ovom periodu sada da vam, ne mogu da kažem da vam oduzme nešto, ali da vam oduzme neku privilegiju ili da vam prisvoji nešto što ste vi već osvojili, zaradili i nešto tog tipa. Obratite pažnju. Stvari iz prošlosti polako dobijaju svoju formu. Pazite na informacije koje dobijate. Svaka informacija je zlata vredna. Neparan dan mi je bitan da vam kažem od ovog trenutka kada gledate u narednom periodu šta god budete radili, neparan dan je bitan. Da radite nešto na neparan dan. Eto, možda vam to bude smernica. Ne znači da se vi toga sada slepo trebate držati, ali prosto da imate negde u navici u narodnom periodu da pogledate kad vam se nešto važno dešava. Možda bi bolje prevela nešto važno vam se dešava na neki neparan dan. I, dragi moji, šta bih još mogla da vidim? Da, pojavu osobe koja želi da dopre do vas i da vam saopšte neke stvari koje su tačne, ali vi nećete imati negde razumevanje u prvi mah, odnosno sumnjaćete. Sumnjičavost je vaša osobina u narednom periodu, što naravno ne mislim da je ništa negativno. Ne znam sad zašto ovdje vidim slovo E, slovo V, slovo D, slovo S, slovo K. To su vam bitna slova. Također, iznenada razotkrivanje nekih istina ili vela tajni, doslovno jedan po jedan veo kao da ćete razotkrivati i saznavati kroz osobe koje vam mogu biti malo isporedne u životu. Mislim da ćete se više kretati u narednom periodu, odnosno više komunicirati i da ćete pustiti u vaš život osobu koja je možda bila dugo negdje stavljena sa strane ili je bio zabranjen pristup do vas ili se osjetila da ne možete tako da dopre do vas. Imajte na umu da bi vam ta osoba pomogla u nekom razrešavanju. Također,
sve što je naglo, brzo, neplanirano, iznenada, nemojte u stvari dozvolite da se kod vas dešavaju neke iznenadne stvari, naročito ako su u pitanju neke akcije koje se tiču budućnosti, planiranje statusa, planiranje posla, planiranje budućih akcija i delovanja. Nemojte dozvolite da budete pod velikim uticajem, jer imam utisak da će vas oni koji su vam bliski, kojima ste bili na raspolaganju, pokušati na neki način da vas odvuku od nekog progresa, od nekog napretka. Bar njima ne deluje kao napredak, ali za vas je to napredak. Budite malo distancirani, budite malo tajnoviti. Za početak nemojte otkrivati ono što vidite. I da, neko vam može saopštiti neke informacije doslovno u tajnosti, naročito ako je u pitanju posao ili ako je u pitanju emocije, striktno posao, status i emocije, odnosno ljubavni i emotivni život. Kao da pod nekim velom tajne, vi nevidljivi u odnosu na onoga preko puta vas, mislim na vaše neprijatelje, možete saznavati akcije i delovanje onih koji žele na neki način da vas uruše ili da vam pomere vaš raspored, doslovno bi tako rekla. U pomeranju rasporeda neko bi vas na taj način pokušao, ne mogu reći narušiti, ali dobro, neku vrstu narušavanja vam vidim. Također, kao da potreba da budete malo zaštićeni, odnosno distancirani od nekih, tu potrebu neće baš razumeti oni koji su u nekim problemima, pa i pojavu osoba koja će vas stalno nešto ispitivati i preispitivati, da vam se to može biti malo smuči. Da. Ne umete da kažete neću, ne mogu, ne umete, u stvari, ne osjetite se prijatno da nekoga odbijete, ali ovo je osoba koja je toliko napadna i dosadna i toliko, u stvari možda čak i više osobe, dve osobe koje nešto pokušavaju da dopru do vas, u stvari vas samo ometaju, unose vam nemir, nervozu, tenziju i vrte priču jednu te istu u krug, ništa vam novo ne mogu saopštiti. Pokušat će neko da vam preotme nešto, da vam uzme nešto što je vaše. E sada, što god da je vaše, to može da bude i naravno neka zasluga, neka privilegija. Može da bude i novac. Može da bude kroz neku pozajmicu. Pokušat će neko da iskoristi i zloupotrebi vaše poverenje, ali da iskoristi i upotrebi to neko vaše stanje u kome jeste, stanje popuštanja. Vidim da ćete se vi malo distancirati od nekih osoba. Bilo je nezgodnih situacija u skorije vreme, kao da ste slušali da se oko vas dešavaju neke čudne situacije, događaji, raskidi, prekidi, odjednom promjena situacije, toplo, hladno, u svakom smislu te reči, nagle promjene planova. Bit ćete možda pred velikim znakom pitanja, odnosno pred velikim promjenama, a da sami nećete znati šta je pametno učiniti. 4 dana, 4 nedelje od trenutka kada gledate, mi je bitno da vam kažem da se fokusirate nešto na 4 dana i do 4 nedelje od trenutka gledanja. Pokušat ćete nešto da sprovedete što ranije nije uspelo ili se nije ostvarilo, ali se nisu napravile prilike. Pre mislim da se nisu napravile prilike. Čak ćete pokušati da isforsirate neki događaj, neko viđenje, neki sastanak. Budite oprezni i vi nosite nekome sreću, a ne neko vama. Ja bih da okrenem malo situaciju u vašu korist. Da, samo da vidim ovdje što mi se pojavljuje. Kao da vas neko posmatra sa strane i gleda kako se vi snalazite u nekoj situaciji. Kao da vas je neko pustio, prepustio da sami plivate u vrlo mutnoj vodi sa mutnim likovima, sa osobama koje vam i ne žele dobro. Da, obratite pažnju na osobe koje vas puštaju tako da se vi negde batrgate i mučite i da koji vas gledaju sa strane i navodno vam daju nadu da vi možete da se svakom trenutku obratite njima za pomoć. Na takvih osoba nema pomoći.
Osobe koje previše pričaju, a malo rade, tek ćete sada spoznati ko su te osobe. I na kraju spoznat ćete i ko vam je veran, ko vam je odan, ko je lojalna osoba vama, ko je neko na koga se vi možete osloniti u periodu, a neće vam pasti na pamet odmah od ovog trenutka sada kada gledate. Dokazat će se ta osoba svojim delima. Pre bih to rekla, pazite i posmatrajte vaše osobe i one se pokazuju same po sebi nekim delima. Nešto što je vezano za nekretninu posed mi je naglašeno, ali mislim da još to nije nešto što vas zanima ili čime se toliko okupirate. Ako ste u nekim podelima imovinskog tipa, da znate, tek će iznenađenje biti. Tek će biti iznenađenja sa raznih strana, odnosno kao da neki papiri i dokumenti trebaju da stignu, ali da je to sve znak pitanja i kada to stigne, opet je znak pitanja. Tako da svakako neće nositi rješenje, nema razloga da se nervirate, uzbuđujete i da, ne znam, očekujete neki spektakl. Možda vas i više plaše nekim rješenjem, nekom odlukom, nego što je realno stanje za strah. Nema razloga za strah. Također, ponudu od osobe koja može da bude i poslovna ponuda, ovo možda se tiče i posla i statusa, ali osoba koja vam ne deluje toliko stabilna i toliko sigurna, može to da bude samo na prvi mah da vam to tako izgleda. Ponuda koja dolazi kroz neku daljinu, slušajte, to može da bude i email i sve su to daljine. Može da bude ponuda osobe koja možda dugo nadzire, posmatra vaš rad. Slovo S mi je bitno da vam kažem. S, C, M. To su mi bitne slova. I kao da biste vi poželjeli nešto da proverite kod jedne osobe. Kao da biste možda jednu osobu poželjeli, odnosno želi da pitate nekoga za jednu osobu, da proverite, da se uverite da ste vi nešto u pravu. U stvari, mislim da bi bilo dobro da proverite i da insistirate na nekoj proveri. Postoji jedna osoba koja možda nosi nešto pačatljivo na licu, ako je muškarac, to mogu budu brade ili brkovi, ali neka tetovaža, nešto tog tipa, nešto jako upečatljivo na licu. Oprez, takva osoba vam nosi neku informaciju, vest, nešto značajno. Nešto značajno što nećete primetiti odmah, nego kao da je potrebno neko vreme. Jedna osoba bi iskoristila neki vaš uticaj ili neko vaše trenutno stanje i koristila bi se o vas, ima nameru. Predstavlja se lažno, predstavlja se da je možda i u problemu, da ima neke muke, ne, jednostavno mislim da testira vas kakvi ste, kao da vas proverava. Možete biti, dragi moji, pod nekom prismotrom i posmatranjem, da ne kažem nadzirani, sad to zvuči ovako pompezno, ali ako želite da krenete u nešto novo, najverovatnije će vas neko proveravati i ocenjivati. I ocena vama davati osoba koja baš i nema neku lepu reputaciju, ali koga briga ako je pitanju status promjena koje se vama ovdje nekako namešta. I partner preko puta vas, osobe, kao da pokazuju dva lica, dva srca, dva motiva, dve uloge, nisu vam jasni. Da, bit ćete možda suočeni sa nekim nesnoćima koje vam dolaze kroz osobe koje su partneri. Partneri u pokušaju da budu vaši partneri, partneri budući ljubavni, emotivni, poslovni, pokazivaće neke crte koje vi nećete baš želiti da prihvatite odmah ili ćete jednostavno biti u šoku, biti iznenađeni ili ćete možda razmišljati da se nekome poverite, da pitate nekoga da li je to normalno, se to vama stalno dešava ili se to vama jedino dešava u ovom trenutku sada. Kao da partner, osoba preko puta vas pokazuje interesovanje za vas, pokaže ga pa se povuče. Vi sad ne znate da li je to u pitanju igra ili je iza te neke igre, postajete doslovno, mogu kažem paranoik, ali sumnjičavi. Da, bit ćete sumnjičavi prema osobama preko puta vas, jer neće znati gde su krenula, u kom pravcu idu i zašto su se uputile, i zašto su vam na putu, i zašto, šta žele od vas. Doslovno bih rekla,
Susret sa osobama koje nešto žele od vas, a ni one jadne ne znaju što žele. Negdje takvim osobama staćete na put, makar dve osobe pokušavat će da vam se približe u narodnom periodu. Nekome ćete reći ne, vidim ovdje jasno ne, ali to ne je nakon izvesnog period koji prošao, znači nakon neke vaše negacije da je ta osoba negativna ili da nije za vas, dokazano ne. Nekome ćete jednostavno reći ne, ne može, ne ide, nije pametno, nije dobro. Budite mi oprezni u putu, naročito u nekim brdima. I vrlo lako ćete mijenjati planove što se tiče putovanja, što se tiče partnera, uopšte generalno osoba. Mijenjat ćete planove i na to se pripremite i ti planovi nisu negativni koje mijenjate. To je naprotiv iz neke informacije. Vi odjednom nalazite rešenje, put. Oprez u saobraćaju. I pojava jedne osobe koja bi vam tražila nešto za uzvrat, u kojim god ste odnosima, nema ništa za free, odnosno besplatno. Kao da vam ima informaciju, ali traži nešto za uzvrat, šta god daje, kako god daje. Odslušajte tu osobu, ne traži Bog zna šta. Mislim da vam ima mnogo toga reći. Saznavanje istine, dragi moji, vi ispraviš ovdje o nekim osobama da će vas to iznenaditi i nekome ćete reći onako značajno ne. Ukoliko su u pitanju neke podale imovina, da znate da je to tek u toku tek krenulo, tek ili promjena stana, promjena nekretnine generalno, sve to može biti promjena, da se pripremite i obratite pažnju na vaše pretke. Setite se vaših predaka. Ko zna iz kog razloga vam kažem. Možda vam se neko javi u snu. Ajmo žaljicu. Da. Ova želja, kao yin yang, za ovu želju će vam biti potrebna saglasnost, odobravanje, prisustvo jedne osobe. Ali nešto na dva dana, dve nedelje, evo dva dana, dve nedelje, 15 dana za ostvarenje ove želje. Doslovno, nikad nisam otvorila i utisnula ovakvu želju. Sa ovom željom veliki odskok i na emotivnom planu mi ukazuje pojavu osobe koja lepo se snalazi sa vama, lepo komunicira, možda komunicira kao empata, kao poput nekoga ko, kako da kažem, nema neke racionalne komunikacije, nema nekog interesa, to pokušavam da kažem. Nema racije, ovdje je komuniciranje emocijama, komuniciranje očima. Uslov za ovu želju su da vam se želje u stvari poklope sa željama partnera i tada dolazi do jednog momentuma, odnosno do ispunjenja. I ova karta, odnosno ova karta, ova figura kao na karti beskonačnost označava tek vi krećete u vašu priču i pravite planove i manipulišete, upravljate sa vašim željama. Čekate dolazak jedne osobe. Želja je u stvari najava dolaska jedne osobe u vaš život koja će vas izmeniti. Zato vidim ovo emotivno razumevanje, odnosno emocionalni sklad, balans između vas i te osobe u ovoj želji. A vi koji želite nešto da raskinete, ovo će biti raskid drastičan i nema nazad. Doslovno bi rekla nema nazad. A vi koji u ovoj želji zamišljate nekog bivšeg, vidim pojavu, ali vidim i odlazak. Vidim vaše razočarenje i vidim dolazak nove osobe. Opet se vratim na onu figuru u tarotu i znak osmice koje vidim i sada. Jake želje, jaki snovi. I ispunjenje kroz decu, dobitak kroz decu. Sad kad bolje pogledam figuru, dobitak vam donose mlađi. Mlađi mogu biti deca, ali mogu biti i prijatelji, saradnici.
Novi plan, novi početak. Generalno je ova želja otvara mnogo opcija. Nikad nisam toliko iz želje čitala koliko sada. Nemojte dozvoliti da vas neki dug iz prošlosti remeti u ostvarivanju ove želje. Dragi moji, ovo bi bila šaljica broj 1. Šaljica broj 1. I naravno, nagradna igra je u toku, kreće. Pretplatite se na kanal Ana Ritual i tako stičete pravo da učestvujete u nagradnoj igri i sve moje postove prosledite na Facebook stranici Ana Secret. Druga šolja. E, ovdje je baš bilo burnih dešavanja. Kao da neko pokušava da vas opstruiše u vašim planovima, da ne krenete, da zaustavite sebe, kao da pokušava da vam nanese štetu kroz neku finansijsku malverizaciju, iskorišćavanje, premetačinu, odnosno to može da bude doslovno na vašem nivou, da vam neko ko zna koliko zarađujete i na koji način prihodujete, pokušava da vas saplete, da vam opstruiše taj vid zarade, naročito ako je neka trgovina u pitanju, i naročito ako ste privatnik, ako radite za nekog drugog, velike, velike promjene koje se tiče statusa, ugovora, plate ili nekog dobitka, na kraju krajeva promjena koja se tiče i procenta, imajte to u vidu. Nepovoljni dani su negde ponedeljak pa i petak, znači vodite u tom baš taj ponedeljak, izbegnite neke potpise, neke dogovore i neke sporazume. Osoba na slovo M, slovo A, slovo V, slovo I mi je bitna, da vam kažem, ovog trenutka sada. I vage su bitne sad od znakova: vaga, blizanac, lav, strelac. To su mi negde bitni znaci i obratite pažnju baš ovi znakovi. Da, pokušat će neko da vas uhvati u neku zamkicu, neko obećanje, obećanje ludom radovanje, kako se to kaže, sad kad vratim film, kako to može da sve izgleda. Ne vjerujte obećanjima, pogotovo osobe koje su podmukle, niske, bedne, mizerne, koje pokušavaju da vam podvuču neke greške i pripišu greške vama iz svojih grešaka. Znači, prave neke greške, pogreške, ocene, procene. Mogu to da budu i prijatelji koji više nisu prijatelji, mogu to da budu, možda to čak i da bude i nesklad sa rodbinom koja baš i nije prijateljski nastrojena i koja pokušava da vam provuče i podvuče nešto što da ste vi uradili, a niste uradili, odnosno ispravite. Možete ispraviti, može se nešto pretvarati da ste vi, u stvari, može se nešto predstaviti da ste vi uradili negativno, loše, a vi to niste. Dok vi objasnite, na duže staze prođe voz. Ovo je doslovno figura koja kaže: prodavat će vam se neka magla, naročito će neko želiti da iskoristi moment kada ste vi odsutni, kada niste tu, kada nešto ne radite, kada ste na nekoj pauzi, kada nešto ne radite, kada niste prisutni, doslovno kada niste fizički prisutni. Obratite pažnju da sva vrsta putovanja ili ta vrsta odsustva može neko da iskoristi u tom trenutku i da vam napakosti i da vam nešto ošteti. Vi koji radite neke poslove koje su vezane za neko brojenje, za neke brojeve, vidim neke silne brojeve, može da se desi manjak ili možete taj manjak vrlo lako da rešite tako što to nešto prijavite što nije kako treba. Imajte to u vidu. Znači, prijava nečega što ste vidjeli, što ste prošli i što osjetite da može vama da poljulja vašu stabilnost. Najava nekih novih pomeranja u smislu posla, ali da to ne zavisi naravno od vas, nego ti svi planovi zavise od nekog kapitala, ulaganja, prespajanja, raskida koji neko drugi pravi, a naravno se odnosi na vaš ugovor. Također, može vam se neko pojaviti ko će vam doslovno reći da se vi mešate u neki odnos, doslovno vas iskritikovati i upozoriti vas da ste vi neka smetnja, da ste vi neka prepreka. Neće vam naravno to reći direktno, ali indirektno možete da naslutite šta ta osoba misli. Doslovno da vas optuži da ste se vi u nešto umešali, da ste se vi u neki odnos upetljali, da vi remetite nekome odnos. Budite oprezni, jer osoba koja vas kritikuje, koja vam to naglašava, nije bezazlena i kao da neku priču širi o vama.
Možete vi koji imate neka sporenja, sva vrsta sporenja, da uđete u situaciju da vam je teško nešto dokazati, da ste vi ispravni, da ste vi nešto uradili i da vas u tome ometa jedna osoba koja ima veze sa nekom pravdom, sa nekim odlukama. Sad mi pade na pamet ona karta pravde, doslovno mi to tako izgleda. Šta bih vam još rekla? Da znate da ćete nešto, neki odnos, nešto tog tipa, građenje nekog odnosa početi iz početka. Mora nešto iz početka. Dugo vas je najedalo, izjedalo neka sumnja, nedomice. Mislim da će te sve sumnje i nedomice sad da se nekako nađu, da se vide. Da se nađu pod lupom. Da li su to odnosi, da li su to sumnje u partnera, da li je to neka šteta, da li vam neko čini štetu, zašto vam čini, koji je motiv. Znači, kao da će se odvijati stvari, ali stvarno bez vaše moći da bilo šta učinite. Također, postoji neko ko će vam se obratiti za pomoć. Mislim da se može obratiti jedna osoba za pomoć i kroz tu osobu da nešto saznate, spoznajte. Može da bude to u vezi posla. Također, strah koji je negde vezan za ljude oko vas. Vidim da postoji neki strahovi koji imaju neki drugi koji su kojima ste vi okruženi. Slušajte, ako ste poslodavac, to su zaposleni. Ako ste radnik, to su vaše kolege i saradnici. Strah koji šire je negdje i bez razloga. Kad kažem strah, možda strah za svoj status, strah za neko kažnjavanje, zbog da će biti negdje kažnjeni, da će biti negdje sankcionisani, zbog nekog lošeg delovanja ili zbog nekih urađenih, dorađenih, dovršenih poslova. Brže bolje ćete dovršati i svoje i tuđe poslove. Doslovno tako vidim. Mislim da ćete zbrzavati posao, što nije negativno. Ne znači da ćete vi grešiti, da ćete vi biti u nekom prekršaju, nego to znači da neko čeka da vi to, da vi to završite, da vi preuzmete odgovornost. Kad sam kod odgovornosti, pazite šta preuzimate na sebe u narednom periodu, jer postoje ljudi koji bi vam jedva čekali da pripišu neku dodatnu odgovornost i da na taj način operu ruke. I zato vidimo ovu kritiku. Može vam neko sugerisati od vaših saradnika ili ljudi koji sarađuju sa vama, što poslovno, što na svakodnevnom nivou, ih svim mogućim planovima ih viđete, da se nešto morate promeniti ili da nešto morate menjati. Ova figura može da označava promjena neke papirologije, ugovora, uslova, ovlašćenja i nešto tog tipa. Pazite prilikom tih sprovođenja nekog ugovora, kako bi to nazvala, prepoznat ćete. Također, ako želite negdje da se selite ili da nešto se premještate, nemojte nikakve selitbe nagle, sem ako nisu moranje, sem ako nisu ranije ugovorene. Nemojte tek tako da se selite, da sve informacije koje dobijete, prihvatate zdravo za gotovo, proverite. Moguće da ovdje može da bude nekih kašnjenja koje prouzrokuje više sila, ne vi. Također, pojavu jedne osobe koja je poslovno u finansijskom smislu zainteresovana za vas, odnosno kao da bi vam pružila utočište, to može da bude neki novi saradnik, neka firma, neka kompanija ili nešto, ne znam, ili kroz osobu, ako ste vi gazda, ako vi odlučujete, pojava osobe koja bi vas negde stavila pod neko okrilje i zaštitila, ili biti deo nekog tima vas spašava od nekih neprijatnosti. Imajte to na umu. Nemojte se uplitati u neke splatkaranje i nemojte slušati neke priče o ljudi koji jednostavno ne znaju šta će se dešavati. Mnogo krupnije se dešavaju stvari izvan vašeg videokruga. Pazite na formu. Samo da vidim. Brzanje da idete u susret nekim promjenama, da li je to put, da li je to namjera da putujete, što je ovdje izvjesno da moguće u okviru tog puta da se stvori još jedan put, vezani put, što mi je u redu, naročito oko pitanju da rešite neku spornu situaciju ili sa bliskima, ili sa majkom, očem, ocem, rodbinom, kako god. Boravak na nekom drugom mjestu, kada ćete boraviti na neka dva mjesta ili ćete razmišljati možda da kupite neki posjed, nekretninu, da se negdje obezbedite. Vidim da sa jednog mjesta razmišljate o drugom mjestu. Mislim, lokacijski.
Možda vam neko da, ovdje sad kad bolje pogledam, predlog da nešto kupite što je profit, što je dobitak. Kad sve svedete račune je profit. Slušajte savete osobe koje možda i ne deluju, ne znam koliko inteligentni, ali su to saveti gdje možete negdje obezbediti sebe i zaštititi sebe. A od jedne osobe ćete se kriti, dragi moji. Ne znam od koga ćete se vi to kriti, ali ćete se vi sigurno morati sakrivati od jedne osobe jer je mnogo naporna i pokušava nešto da dopre do vas, da vas kontaktira pošto poto ne pita za cenu. Doslovno bi tako rekla. I to je u stvari kao da je neki kontakt sasečen. Kao da ste vi sasekli neku komunikaciju, kontakt sa nekom osobom koja ne mogu da kažem ni da je štetna po vas. Ali ima neku vrstu dvostrukosti, laže, jedno priča, drugo misli, treći, to može da vas nervira kod vas. Nešto što bih rekla neusresređenost, čas leti, misli toj osobe lete, nestabilna je, možda im i psihološki preživljava neku traumu i neku dramu, ali vas zrači, zrači vas negativom, prosto pokuša jedna osoba da dopre do vas koja je malo negativna, nestabilna, koja vam smeta i od koje ćete stalno bežati kao kontakt. Neće vam biti prijatna u društvu. A sa druge strane, neminovnost susreta, pa sad gledajte koliko ćete bežati. Šalim se. U principu su kontakti sa ljudima koji su na nekom nivou, kako bih je to nazvala, površnosti, površni kontakti sa ljudima. Vidim vam neke površne kontakte koji želite da zadržite na nivou da ostanu površni, takvi kakvi jesu, i što je u redu. Kao da se plašite da pustite nekog u svoj prostor, u svoju neku priču, u svoju život, jer niste sredili sa sobom gdje ste, u kom pravcu da idete, niste se sa sobom dogovorili, niste sigurni a možda u neke svoje ukućene, u neke vaše buduće odluke. I mislim da je to ispravno. Bolje ne puštati nekog u svoj život tek tako, pogotovo ako sumnjate. Pojava osoba koje imaju dva lica, dve strane, znači jedno vam pričaju, ali imaju totalno drugačije živote. Obratite pažnju na takvu osobu. Dvostruki znak, dupli znak je u horoskopu, neki dupli znak, možda bude dupli. Slušajte, to su blizanci, ribe. A sad bez uvrede, nisu blizanci lažovi, nego htjela bih reći da dupli znak, blizanac, dva blizanca ribe, ona dva znakića, sad koji još može to da bude? Vaga. Uh-huh. Da, vage. Vage, čuvajte se vaga. Doslovno tako. Kao da neko koristi vaše neko unutrašnje neraspoloženje ili ne znam, neki status sumnjičavosti i pokušava na taj način se koristi o vas. Dok se vi sumnjičite, ta osoba bi se koristila o vas. U svakom smislu te reči. Da li bi iskoristila neki vaš kontakt, da li bi rekla nešto o vama što nije kako treba, da li bi o vama raširila priču, trač, komentar, koji stvarno nije tačan dok vi objasnite da to nije to kraj priče. Mislim da ćete vi ovu osobu u stvari u suštini držati na distanci. Kogod daje, nije ni bitno koji je znak, bitno je da se takve osobe čuvate. Ali naglašeno mi je da je to neko ko stvarno je pokazuje dva lica, dvostrukost, lažnu. Jedno priča vama, drugo je kada vi pogledate tu osobu. Ta osoba se šepuri, namešta, doteruje, ima negdje potrebu da se istakne, da naglasi svoje atribute, da se pokaže, da se prikaže. Vas doživljava kao autoritet, vas ima neki strah od vas, eto negdje da znate, vaša prednost je da vaša ona hladna maska i odbojnost može da bude stvarno jedna distanca i zadržavanje. Slovo O mi je bitno ili nula, također parni brojevi su mi bitni za gledanje, broj 2, broj 4, broj 6, da vidim. Slovo T, da, iskušavaće neko vas i provociraće vašu brzinu, tačnost, spremnost. Neku vrstu provere ćete vi imati kod osobe koja stvarno ne zaslužuje da stanete pored nje.
Proveravat će vas neko ko će vam doslovno vređati vašu inteligenciju, jer nećete vidjeti kako ta osoba može da vas proverava kada nema nikakav legitimitet za to, odnosno a opet vas proverava. Svako sebi uzima za pravo. To vas može nervirati. Svako sad može da uzme za pravo da nešto proveri. Pokušaj nekog susreta, kontakta i da biste u cilju do nekog saznanja, inovacije, dobitka, da pokušavajte sve što ne uspije s prvog puta. Znajte, uspjet će iz drugog, trećeg puta. Budite uporni. Doslovno bi vam tako rekla. I prisustvovanje nekoj svađi, skandalu ili biti deo neke svađe i skandala, eto sad znate, ako niste znali, možete biti upleteni, a da se vi ne pitate i da vas i da ne želite, ali definitivno vas ljudi čak i koji volite, koji su vam dragi, mogu uplesti u nešto što je, ja bih nazvala, neprijatnost. Sledim vam neki veliki poklon, ponuda, prilika. Još vi ne znate šta i kako, u kom pravcu će to ići. Može to da bude posao, možda bude status, možda bude svašta, možda bude novac, dobitak, ali pod uslovom. Vama sledi neki dobitak, ali stoji ono ali. E sada dobro, ako to bude ali u smislu da vi prihvatite neku odgovornost zarad tog dobitka, preveliki je dobitak, da biste vi ovo odbili. Doslovno bih vam tako prenela. Obraćanje nekoj osobi od važnosti. Kontakt sa važnim svetom, sa možda i mućnim, uglednim, sa ljudima koji mogu nešto da reše, na taj način mislim imućnim, uglednim, ne eksponiranim, a im uglednim. Da, to slušajte, može da bude i pravni savjet, zlata vredan. To može da bude i uputstvo gde tražiti nešto, kome se obratiti. Može da bude u posredovanju, u nekom poslu, kontaktu. Svakako ovdje vama vidim jedan veliki dobitak koji, za koji ne nešto morate dati. E sad, kako je to obećanje koje vi morate dati i zašto se vi nešto morate... Morate neku svoju odluku doneti koja nije u skladu sa odlukama od ranije. Prosto bi vam neko rekao da se vi menjate. Zašto se vi menjate? Kako, šta vam se to desilo? Pa desilo vam se promjena kao i svima. Promjena na emotivnom planu. Malo teže i komplikovanije partnere vam vidim. Kad kažem teže, teško im izvući reč. Doslovno im teško izvući reč za slovom. Kontakti sa ljudima koji su malo teški, komplikovani, imaju neke problematike koje su ozbiljnije, možda i neke zakonske probleme, kontakti sa takvim ljudima. Sada to ima smisla, naročito ako vi radite, da budete malo oprezni, ili vam vidim jednostavno ulazak u neku priču koja je malo zatvorenija, malo je uži krug ljudi. Postoje posebna pravila. Kao da vam se nameće neka poslovnoj priče koja podrazumeva neku vrstu odricanja i davanja svoje privatnosti, ne izvolite. Ali sad što je privatnost, to je znak pitanja. Urušavanje malo vaše privatnosti, tako vidim, ali i to je uslov za neki napredak sad. Vi ćete znati u što se upuštate. I kontakte sa ljudima koji su mračni, koji su malo, kako bi to nazvala, zatvoreni, koji vam ne kao da testiraju i posmatruju, kao da čekaju vašu sljedeću akciju i reakciju, kao da su vas pustili da negdje lutate, tako, da li je posao, da li je status, da li je porodica, kao da vas puštaju da vi pravite možda greške, procjene, ocjene i da vas tako grupišu u, ne znam, prave neku ocjenu o vama. Nije to ništa negativno, to je nešto što ne možete da izbjegnete, prosto smo svi deo toga. Nemojte dozvoliti da vas neka griža savesti sprečava da nešto profitirate, da dobijete nešto, da pridobijete nekoga za sebe. Nemojte dozvoliti da vas neko pokuša odvratiti od onoga u čemu ste dobri, u čemu ste uspješni, u čemu ste jaki, u čemu ste najjači.
Nemojte dozvoliti da tuđi planovi i želje budu ispred vaših, jer od vaših ispunjenja zavisi i njihova. Doslovno bih to mogla tako da prevedem. I susreti sa osobama koje su mračni, tamni, ne znam kako bih vam to... ne mogu da kažem da je to protiv vas, nego je to, jednostavno su takvi zatvoreni. Kao da im treba neka vrsta slobode, oslobađanja, ili da u vama nalaze onaj mir i spokoj, ali vam unose malo i nekog nemira, sumnjičavosti. Čuvajte se osobe koje su previše zatvorene, previše vas pitaju, ispituju, a svoju priču skrivaju. Ja to tako bih možda mogla da prevedem. Samo da vidim. I odjednom susret sa važnim osobama, ali to može da bude nešto za dve nedelje, dva meseca, prvih prebacila na dva meseca, ajde vidjet ćemo to sljedeći mjesec šta će se dešavati u šoljici kafe. Blizanci vage, obratite pažnju, to mi je nešto što mi je bitno, i ribe, osoba na slovo M, oprez od te osobe ili Z, ne mogu da procenim, nešto skriveno, prikriveno, kroz tu osobu vidim neki veo tajne. Dobro. I da, imat ćete i neku ponudu, neko rešenje za vaš neki dugi problem. Evo, vidim i udicu, da. A udica je u stvari dobra, dobra figura, umalo rekoh, karta. Ali, to me sad vraća na onu kartu Lenomart. Udica je dobra prilika. Slušajte, kao da se vama može pojaviti neka dobra prilika da rešite situaciju koju jeste, ali da vi ne budete odmah spremni. Pripremite se, nemojte odlagati situaciju, naročito ako u pitanju ova želja koja doslovno ima jedan ograničeni rok trajanja. Ova želja je sad, prigrabi, skrabi priliku, iskoristi i pozitivan ishod. Ali tako se ova želja namešta da vi morate brzo reagovati, da nemate vremena ni za razmišljanje. Doslovno kao neka bačena udica koja je puštena, prepuštena vama, da li ćete se vi upecati na to ili ne, doslovno bi tako rekla. Nemojte razmišljati o nekom motivu. Nema potrebe da razmišljate o motivu zašto neko nešto radi. Dok vi smislite, možete izgubiti dobru priliku i dobru šansu. Ja vidim pomirenje. Da, pomirenje i balans. Nalazak nekog kompromisnog rješenja u ovoj želji, dragi moji. Ali morate biti brzi. Nemojte odlagati ovu želju. Odnosno, nemojte odlagati ovu situaciju koju vam diktira neko drugi. Ovo je doslovno želje koje zavisi od želje drugih. Ne mislim ništa loše. Iskoristite ovu želju na najbolji mogući način. Ko zna kakav kompromis vi i dogovor napravite u narednom periodu. Iznenada upoznavanja partnera. Ali će to krenuti malo povuci potegni. Možda je čak i na putu ili je osoba u nekom putu. Ajmo da vidimo u sljedećoj šolji kako će biti, odnosno za sljedeće čitanje šoljice. Ne zaboravite moj kanal Ana Ritual, pretplatite se, tako dobijete pravo i učešće u nagradnoj igri kanala Ana Ritual. Pretplatite se na kanal i krećemo sa trećom šoljicom. Pretplatite se na kanal Ana Ritual, tako učestvujete u nagradnoj igri. I ovdje se dešava nešto burno. Naročito ako su u pitanju neke vaše odluke, bit ćete pred nekom teškom odlukom, dragi moji, bit ćete pred nekom odlukom koju valja vagati, valja smisliti iznova, odnosno odluku o kojoj trebate razmišljati i doneti tu odluku, ali biti negdje sa nekom distancom, sa nekom dozom distanciranosti. Zadržati neku svoju intimu, neku svoju priču, zadržati jedan deo za sebe. Kako bih rekla, pokušavam da vam kažem da ćete vi odluke koje budete donosili u narednom periodu, da će to biti odluke koje će uticati vas i na vaše bližnje i uticati na vaše voljene, a s toga imate neku vrstu odgovornosti,
odgovornost više, jer mogu pogoditi ove odluke i vaše voljene. Mogu se ticati naravno financije, novca, mogu se ticati i vašeg statusa i mislim da se ovdje najviše odnosi na vaš novac, odnosno kao da ćete nešto morati dati i uložiti možda malo više da biste više kasnije dobili, i to vas može malo moriti, malo ta čekanje, to nestrpljenje, to davanje, ti neki procenti, neki profit, da, može to da se desi. I možda da vam se desi da promenite saradnike, kolege, ljude oko vas i da vam to bude malo teško, da, jer ste se vezali, ali ćete se, dragi moji, vezivati vi za druge. Nagovešta i promjena poslovnih prilika pred vama, a da to ne zavisi uopšte od vas, i zato kažem, pažljivo planirajte svaki korak od sad, od ovog trenutka, kada gledate, naročito blizanci, naročito vodolije, ovan, da, ovan, devica, znači pažljivo u susret sa promjenama, zato što će uslov biti neka promjena navika ili rutine u kojoj vi već jeste. I to može da bude veći problem drugima nego vama. Kao da se drugi navikli da vi nešto otaljavate, radite, završavate, a drugi odmaraju. Ja sad ću malo da se krug okrene. Točak sreće se okreće i da znate da sada prilike idu u vašu korist, ali nemojte donositi one dugoročne planove. Pravite planove možda za neka 3 mjeseca, evo od ovog gledanja do sada. Također, možete negdje biti spremni, pripremljeni da se nešto što tiče kupoprodajnih ugovora, sad što god da kupujete, prodajete ili želite da kupite, prodajete, da će se to menjati, da će se menjati forma. To hoću da kažem. Da se menja neki pravni osnov ili nešto, to neki pravni, po nekom pravnom aktu nešto malo drugačije ide. I da vam to može zadavati brigicu. Nova pravila koje donosi možda poslodavac ili donosi neko ko je u ovom slučaju neko od koga vi zavisite. Malo nervoze u okruženju. Ma čućete razno razne priče koje će vas možda izbacivati iz takta, odnosno da ćete reagovati emotivno. Tužne priče, ali to je tako kako jeste. Odjednom čišćenje terena što se tiče prijatelja i saradnika, kao da će se raščistiti ljudi koji su za vas i koji su protiv vas. Neke sumnje će biti dokazane kao realne sumnje, neke ćete sumnje odbaciti. A sumnjičavost partnera prema vama ili pokušaj partnera da neku situaciju obrlati u svoju korist, doslovno kažem da obrlati vas, da obrlati ceo krug, vaš krug ljudi, prijatelja, da se vama nešto dešava da bi pokrio svoju situaciju, svoje dešavanja. Nestabilnost, nervoza, tenzija partnera, koji god je partner, da li poslovni, da li emotivni, znači vidim neku nestabilnost i poljuljanost i da pokušava da to pokrije neuspešno. Kao da neko pokušava da vas zadrži u sebe, pored sebe, a da realno nema osnova. Da će raditi to iz svih mogućih sredstava i načina da to koristit će se nekim metodama koje nisu baš časne, eto tako pokušavam da kažem. Neko će želiti da vas zadrži pored sebe koristeći metode koje nisu baš metode za pohvalu. Pojava osobe koja je mnogo zainteresovana za vas, emotivno čak do nivoa fiksacije, ne znam zašto to vidim, ali pazite, dragi moji, kome dajete nadu, u svakom smislu te reči. Nada je nešto što umire poslednje, a pazite, jer neko vaš gest, vaše ponašanje može stvarno da protumači jako loše, pogrešno, negativno, dok vi objasnite, eto, muke. Možete biti predmet interesovanja osoba koje vi ne želite u životu. Eto, razumeli ste me kako. Koju ne želite da imate, sa kojima ne želite nikakav kontakt. Pripremite se na velike, velike turbulencije i promjene. Pripremite se i na poljubce, i na pozive, i na zabave, i na provod. Samo da vidim. AF.
Sa na ja to su mi slova koji su mi sada važna, bitna za vas. Obratite pažnju na ta imena, prezimena, nadimke, početak, u stvari naziv ulice, ali tako nešto u tom smislu, već znate kako možete da uklopite u vašu priču, jer ovo je pa generalno čitanje. Kao da ćete biti između dve vatre i pokušavati da izbalansirate neki nesklad koji vam je onako kao vruć krompir dodeljen između dve osobe. Kao da ćete vi pokušati negdje izbalansirati neku raspravu, svađu, sukob i da budete vi negdje pomiritelj, medijator, neko ko pokušava da pomiri dve strane i doslovno vam na to dosta napora ide, odnosno tenzije, nervoze, da oduzima vam to snagu i tako se osetite, ali je i neminovnost. Kao da ćete vi biti most za neki susret. Od vas počinje sve, doslovno od neke vaše odluke, od vaše kontakte, od vaše... I zato sam vas upozorila, pazite na odluke, naročito ako su odluke na duge staze, a nemojte nešto brzati, jer uzmite u obzir i vaše okruženje, i vašu sredinu i uzmite u obzir da se možete predomisliti. Eto, tako bih prevela. Pojavu jedne osobe koja je onako interesantna, čudna, možda krupnooka, zanimljiva, malo lukava, zainteresovana je za vas i nedvosmisleno bi vam to pokazala i rekla, što mislim da je u redu. Igra otvorenih karata, možda jeste lukava, ali ne vidim to lukavstvo da koristi protiv vas. Prosto je takva nastupa i tako je, onako je svodvižasta. Uvek se izvuče iz svake situacije. Inteligentna, radoznala, ljubopitiva. Nemoj za te ljubopitivosti nikakve zle namere. Prosto je neko ko voli sve da zna. Sveznalica, kako bih je nazvala. Ali ne u negativnom smislu. Ovo jeste sveznalica. Da, pojavu takve osobe u vašem životu koja vam može malo biti podstrek da nešto završite, da rešite, da se fokusirate. Ili ta osoba može da vas upozori za neke moguće probleme, zastoje, blokade koje možete imati u vašim sporovima ili spornim situacijama u kojima se možete naći. Osoba koja vas značajno može upozoriti i sprečiti neku havariju, neki problem, neku pogrešnu odluku. Da, a ta osoba nije baš toliko ni bliska vama, jednostavno se pojavljuje na vašem putu. Onako, interesantna je, krupne oči ima. Brzo priča, brzo misli i kaže ono što misli, to mi se dopada. Ne morate čitati šta je pisac htio da kaže, jednostavno se kroz tu osobu možete čak i nasmejati, neko koji je onako smotan u svojoj brzini. Dominira, dominantna je osoba, dominira sa svojim rečima, sa pojavom. E tako vas osoba može upozoriti na neke stvari. Dobro slušajte. A mnogi neće uzeti za ozbiljno. Ja bih to tako mogla da prevedem. Mnogi neće uzeti kao za ozbiljno, ali vi ćete uzeti za ozbiljno. Upozorava vas za neku vrstu problema, možda i nekog zakonskog tipa ili upozorava vas na vreme. Svakako ova osoba vas nešto na vreme upozorava, imajte na umu. I ne mislim da je negativna, iako možda drugi o njoj pričaju nešto loše ili ne znam, govore o njoj neke stvari koje možda i jesu tačne, ali to se vas ne tiče. To je osoba koja je dobra za vas. Bićete na nekom čekanju da se nešto završi. Čekanje da neki proces u čekanju, u proceduri, u odobravanju, možda čekate papire, možda čekate odobrenje, možda čekate odluku, možda čekate odobravanje u svakom smislu te reči. Možda i uvezano za vašu porodicu, niste samo vi u tome, ali to mi je nešto što bih vam rekla. Čekati na odobrenje. Slavala. I da neko će vam praviti spletke
koja se predstavlja kao dobar ili, ne mogu da kažem, i dušebrižnik, ali koji predstavlja, čak se i ne predstavlja, ne trudi se predstavlja, jednostavno to je osoba koja nikome ne pomaže, znaćete, prepoznaćete u svom okruženju. Interesčija, sebična, pa čak i slovo sebitno ovde, sebičnost, sekiracija. Da, neko će pokušati da vas omete, eto, takva sebičnost jedne osobe će biti nešto što će vas onako iznenaditi i da ćete vi potvrditi samo da ste nešto bili u pravu ili neko bio u pravu, a upozorio vas je na tu osobu. Ne znam što vidim s slovo, ali vidim. Možda ćete srećno izaći iz videokruga te osobe, kao da vas ta osoba nešto pokušava zadržati, kao da vas neko pokušava zaustaviti, zadržati, napraviti most, prepreku, obstruisati. Ali to je privremeno. Da znate da je to privremeno, saznaćete i ko, saznaćete i zašto, saznaćete i motiv. Nema ova osoba motiv, jednostavno takva je u priči. Pazite prilikom penjanja, pentranja, negde, koracima. Gde koračate, gde stajete. Samo sekund da vidim što se odvija dalje. Da, neko će vas malo zaplašivati. Moram da priznam, postoji jedna osoba koja će vas malo plašiti tako nekim ishodima ili nekim scenarijima. Doslovno bi vas plašila ili vam unosila nemir. Ali onako tihi nemir. Negde to radi iz podrivački, kako bih to nazvala. Radi to tako skriveno, podmuklo, da vam stvarno unese nemir. Nemojte dozvoliti da vam niko unese nemir i da vas neko odvrati od nečega čemu ste stremili, što ste naumili. Znači, prosto je to meni bitno da vam kažem. I može vas neko u stvari i zaustaviti u nekom vašem putu da biste vi nekome nešto pomogli i završili. To je, nemojte se puniti ako negdje nešto kasnite, jer pokušavate možda rešiti neki odnos ili nečiju situaciju, ne kasnite nigde, sve dolazi u pravo vreme za vas. I saznanje o vašim voljenima, vidim da se saznajete nešto o nekom ko vam je voljen, ali vam nije to prijetno. Kako bih to rekla, to saznanje kao da vam malo tišti dušu, kao da vas malo boli, kao da niste sigurni, pa da li je to ta osoba? Da li je to ta osoba je potpuno drugačija kad je sa mnom? Kako? Kao da uviđate pravo lice partnera. Sad vas ne plašim, nije to ništa negativno. Prosto uviđate da osoba ima i dva lica, drugačije se ponaša prema vama, kad je sa vama, drugačije se ponaša prema drugima. To vam može smetati. Kao da saznajete neku istinu o osobi koja vam je prirasla srcu i koja vam je draga. I ta istina vam se ne dopada i nekako pokušavate da se iskobeljate iz tog odnosa. Mislim, to je sad... Eto, emocija koja će vas malo obuzimati. Da, i uviđate nečije mane i nečije minuse, nečije greške. Uviđate neko grešenje nekoga i uviđate i nečije slabosti. I to će vam možda smetati koliko se neko predstavio jak, stabilan, a u suštini slab. Može vas uzdrmati plan, nečija sporost u realizaciji plana se deluje na vas. Posao, partner, možda partner odlaže neku obavezu, put, završetak i to automatski zaustavlja vas. To vam može biti negde prepreka. Kontakti sa ljudima koji su povezani sa, ne znam, sa nekom daljinom, imaju veze sa nekom daljinom, stvarno geografskom širinom i dužinom, mislim na tu daljinu, ne mislim na internet. Prosto kontakti sa ljudima koji su daleko, koji imaju mnogo što da vam kažu. Čak vidim neko vaše kopanje po prošlosti, nekim prošlim situacijama, sumiranje rezultata, što je u redu. Kada ćete iz te prošlosti, ko zna šta saznati i mislim da hoćete, ali onako kao duhovi iz prošlosti da se pojavljuju sad. Tako mi izgleda, duh prošlosti se pojavljuje ili osoba koja je vezana za vašu prošlost se pojavljuje da vam razvije film i ispriča realnu priču onako kako je bilo, a vi u šoku, iznenađeni. Kako vi to niste nešto videli, kako vi to niste prepoznali. I moram da priznam saznanje koje će vas promeniti. Saznaćete vi neku priču koja će vas malo usmeriti u drugom pravcu. Da zaštitite više sebe i da se sačuvate, tako bih prevela.
Također saznanje da je nešto sakrivao neko od vas, da je neko nešto sakrio, prikrio, utajio, uzeo, otuđio, ali da je to možda i bilo davno, ali vi kao da sada dobijete rezultate toga, kao da vi sad saznajete. Kao da vam neko predočava dokaze da neko nije, pokazuje vam da neko nije baš bio prema vama čestit i sigura, nije uliva, u stvari nije osoba koja vam može više ulivati sigurnost. Prosto vidite da je motiv, nečiji motiv u odnosu sa vama bila gramzivost, pohlapnost, kalkulacija, računica, kako god. Ali dobro je to uvidjeti. I ta osoba bi se čak i branila, čak i pokušavala da se brže, bolje uveri da nije to tako, da to nije, da vi to ne vidite dobro, da vi tu nešto grešite. To vas može iritirati i nervirati. Doslovno da vam pokazuje, ne, to nije tačno, ne vidiš ti to tako dobro i jasno. Poklon. Ponudu. Poslovnu. Vrlo lako se može pojaviti jedna poslovna ponuda, iznenada, put, kontakt, iznenadni, nešto neplanirano iz tog neplaniranog dobro. Kao da se dobra prilika, dobra ponuda sad mora iskoristiti, dobra opcija i to je sad i ko zna kad, iskoristiti taj moment. I mnogo, mnogo koraka da preuzmete da biste nešto završili. Pa dobro, to je ok, to je nešto što... Sve ono što ste započeli možda će podrazumijevati više koraka, ali ne bi trebalo to da vas buni jer uspješno to završavate i uspješno odolevate. Pomirit ćete neke dve osobe ili ćete naći se kao na dobroj strani, odnosno da pomirite neki odnos. I pa evo, osobe koje vas pecka, koje vas nekako pokušava emotivno malo destabilizovati. Osobu koja vas posmatra sa neke pristojne udaljenosti, ona distancirana ili on distanciran sa strane, ili vas posmatra. To mi ne volim da vidim, kad vidim to mi je uvijek nekako neka niskost i podlost. Ne znam zašto, ali upozorila bih vas na osobu koja vas posmatra. Ne mogu da vidim još motiv. Vidim da je emocija u pitanju, da je ljubomora. Ali zašto? Možda ste se vi upleli u neku priču da niste ni toga svjesni, u nečiju priču da vi toga niste svjesni, jer dvostruke igre su negdje prisutne oko vas. Oprez, put, putovanja, sva vrsta puta, naročito organizacija puta u svakom smislu te reči. Dolazak jedne osobe u ovoj želji. Ova želja za 4 dana. 4 dana ili... Da, 4 dana. Poljubac. Vidim poljubce i vesti. Ova želja mora da bude emotivna želja. I kao da se odvija, razvija, manifestuje kroz neku vest, informaciju koju ćete dobiti iznenada. 4, broj 4 mi je bitan. Pa 4 dana od sada, možda i 4 sata. 4 sata je suviše brzo, ali zašto da ne? Da, može da bude pojava osobe koja vama je obećala nešto u prošlosti, a tek sada se stekli uslovi da vam to ispunim. I osoba koja vam je zaboravila nešto reći, e sad se pojavljuje u vašem životu da vam, kako bi to rekla, razjasni, objasni, dava vam razlog, ali pravi razlog. I kao da ćete kroz ovu želju vi nešto veliko ostvariti, odnosno kao da će se pričati o vama kroz ovu želju, kao da ćete postići cilj. Sa ovom željom ćete vi vaš cilj postići, a i mnogo više nego što vi planirate, u stvari mnogo, mnogo dalje nego što vi mislite. Kao da će priča o vama biti, a tiče se ove želje. Možda neka popularnost, možda neka objava, možda nešto tog tipa. Mnogo šire nego što ste vi mislili. Letit ćete vi mnogo dalje nego što ste vi mislili. Doslovno bih vam tako prevela. Poljupci, prilike, šanse. I da, i u ovoj želji vas neko posmatra sa neke distance. Ajmo da vidimo šta će to biti u nekoj sljedećoj šolici kafe
i nemojte dozvoliti da vas svako plaši i da vas zastrašuju sa nekim ishodima. Dragi moji, dobro mi došli na kanal Ana Ritual. Pretplatite se, tako stičete pravo da učestvujete u nagradnoj igri koju toku i bit će još nagradnih igara i na kanalu Ana Secret i na kanalu Ana Ritual. Vidimo se u nekom od narednih videa.